Dobro jutro, dobri ljudi, dobrodošli u mentalno razgibavanje koji ima tu sreću da radi i funkcioniše na Balkanu, a tu je svašta moguće, pa i da predsjednik Hrvatske podrži Srbiju u njenom teritorijalnom integritetu, a i da Rio Tinto se bori za prirodu i društvo. Jeste. Jučerašnji dan vraćao sam vesti da vidim je li ovo realno. Da li bliži se ovaj... smak sveta. E sad kaži ti meni, evo juče da smo se razišli, kao sve su, naravno da mi uvek ovde očekujemo neočekivano, tu nema dileme, ali da li si moj prijatelju znao da odeš kući i da pročitaš dva teksta u jedno, dva teksta, imamo snimak ja našeg brata. Ja pogledao, brat Milanović koji, znači mislio sam da je ispred dveri držao konferenciju. Ne, čekaj, kad, on je pokušavao, to se vidi na tom snimku, da sakrije ljubav prema nama. Međutim, kroz ono, ne, jesmo priznali Kosovo, jesmo, to je okej, okay. Imam frendove na Kosovu, kužiš, ali ono, Srbija je Srbija, njima je fakat oteto Kosovo. I ne, reče dobri naš prijatelj Zoki Milanović, samo da ja vidim gde je taj... Kiza Srbin, tako reći. Kiza se, da, da, Zoki Srbine. Čekaj. Izvini, zaboravim se. Da, da, potpuno je bilo ono, oteto je, kao, imam utisak da je prešao, ono, da je na stranu Rusa prešao. Šta li se desilo, prvo sa mnom izgleda da nisam taj snimak poslao, a bio sam ubeđen da sam ga možda poslao. Možda stari moj Cija izbrisala. Neće, nema ga na internetu. Vidi, to mora da bude sačuvano prijatelju za, ono, duga, duga vremena. Ja bih rekao da smo mi krenuli u jednu vrstu novih odnosa sa braćom Hrvatima. Milanović nam vraća Kosovo. Sjeti se prvo Plenković i ovaj moj u... E, to je, delo, to je predigra za ovo. Da. Ovo je sad krenulo hardcore. Krenuo je hardcore i prvo je to bilo kao pa evo malo otopljavamo odnose. Pa sjeti se, gej Beskobar otišu u Zagreb, rekao ljudi vam pružaju ruku, prihvatite ruku. Izgleda da je Zoki Milanović to ipak... Obe ruke. Obe ruke. Vidi, raduje me to i na kraju krajeva kad pomisliš da smo mi u dobrim odnosima, jer on je pokušavao, on kaže, mi nismo u dobrim odnosima, kakvi Srbi, to opančarski narod, ovo je Rusija, ne znam, pokušavao je nekako nespretno da nas uvredi, ali probija ta ljubav, probija ta emocija prema nama. I što da ne, da smo u dobrim odnosima, možda bi oni bili šesta zemlja iz Evropske unije koja ne bi priznavala Kosovo. Možda, možda. Ja da ti kažem sad da su nekako okolnosti drugačije, ko zna kako bi se Hrvatska postavila. Ali dobro da ti kažem, prijatelju, nikad nije kasno. U nekom paralelnom univerzumu predsjednik Hrvatske u fazonu, pa ne možemo mi protiv naših tradicionalnih frendova Srba, pa čuži, pa mi smo jedan narod, pa Kosovo je naše i njihovo. I njihovo, bravo, pa Kosovo je naše i njihovo. Ne mogući neki Albanci tu istarati našu braću Srbe, ne. Čujte, to je naše, još od cara Lazara našega dobroga, bravo. Ajmo da čujemo, ja, eto, desilo se da tehnički nisam dobro odradio, pa nisam poslao snimak. Sada sam našao našeg brata Zorana Milanovića, pa da čujemo, ako niste čuli, šta je predsjednik Hrvatske izjavio u vezi sa Kosovom. Kosovo smo priznali. Aneksiju. Nije aneksija, to je otimanje, dakle, to je dio teritorija je izvučen iz Srbije. Kako se to zove? Ekstrakcija. Dakle, nije šija, nego vrat. Dakle, odjednom ti neko dođe, evo te, ja tamo imam puno prijatelja i ja vjerujem da razumiješ što govorim. Dakle, ovo nije dovođenje u pitanje Kosova. Ovo je dovođenje u pitanje cijelog koncepta u kojem netko misli da ima pravo na sve, kad mu to odgovara, a kad to onaj drugi radi, onda je to kriminal. Pa meni je to... Kako da kažem, pitanje zrelosti, dakle, ono, treba biti više odraslih ljudi u sobi. Dakle, jasno je da Krim nikada više neće biti Ukrajina. To je potpuno jasno. To govore vodeći njemački generali prije rata. Sada govore. Dakle, to je potpuno jasno. S tim se... Koji na pola. Problem je u tome što vi i svi vi, dakle, ovo shvaćate kao jedan seminarski rad, a tamo ginu tisuće ljudi, stotine dok mi razgovaramo. Ukrajina se brani kao što se Hrvatska brani. Ne, to nije isto. Protivnik Ukrajine je Rusija. Rusija je opasna zemlja. Rusija se... Dobro, hvala. E, moj burazeru, šta kažeš? Krim nikad neće biti ukrajinski, Kosovo je Srbija. Kosovo je... Ovaj radi za Ruse. Burazer. Ovaj? A? Putinov drugi čovjek. Jesam ovo rekao u programu. General Milanović.
Milanović. General Milanović. Pukovnik KGB-a. Mogu ti reći da sam ono vraćao dva put, rekao šta bi sa Zokijem. Skidam kapu. Zoki! Pusica. E, čuj, frende, ono. Ovoga jutra mi ćemo, što reče Gej Beskobar, da prihvatimo ovu ruku, da ponovo da krenemo da pravimo nove odnose između Srba i Hrvata, a ne ono bratstvo, jedinstvo, ko što je bilo, ovo sad mora da bude jedan pravi, strastveni zagrljaj. Ovo je bre, Milanović, ne viče juriš, nego za mnom, braćo tifusari, idemo, osvajamo, razumeš? Bravo, preko vode do slobode. Da, da, mislim. Sjajno. Pazi, sve što je rekao je tačno. Mislim, ovo što se nas tiče, neću da ulazim. Glasajte ovo... Glasajte za Milanovića. Ovo za Krim neću da ulazim. Da, da, nemoj to ne, da se... Ne, ne, mene zanima ovaj... Naš deo, aha, soriška. Ovaj, evo ga Milanović zove. E, Zoki, sve u redu, tu smo, Srki i ja, podržavamo sve. Izvini, ono, za, na početku Zoki Srbine, ali ovaj, ne, nisam tako mislio. Ali... Ne verujem da bi mu smetalo sad posle ove izjave, da ne ostajemo drugo. Ne. E, šta bi sad mi trebalo, sad bi trebali ovi naši... E, sad mi podržavamo Hrvate oko Piranskog zaliva. Znaš da sam to pomislio danas u autu. Onu baruštinu tamo, ono, pa idi čovjek. Pa, počnemo hrvatski, ja govorim, kako Vučić, kako može Piranski zaliv biti slovenački, nemojte. Čujte da vam kažem, gledajte, apropo tog Piranskog zaljeva, znaš, dečki. Dečki. Šta je purgeru? Da, da, ovaj... sad, ali Vučić može malo da uđe s tim. Vidiš kako se Milanović kao malo ogradio, a ovamo mi vidimo da on nas voli burazeru. E. I ovde vidi se, znaš, Vučić je s pogrešnim kafu pio. Jeste, jeste, ali čini mi se da od onog sastanka, a naročito od Gejbove posete, i Plenki je malo onako mirniji ne, u tom smislu. Sve se menja. Vukson faca, nemojte nazvati i ometate na program. Detence, bre, nego, nemoj sine. Nemoj. To neki matorac, samo detetom u sliku stavio, baraba. Kaže, šta sam teo da ti kažem? Dakle, stigli smo do toga kako bi sad Vučić sa ove strane trebalo da reaguje. Može da kaže, evo, zna se da ja Hrvate ne volim, Piranski zaliv, to je vidi, njihov. Ja mislim, toliko se stvar menja, Thompson... Trst je njihov! Thompson spreva nov album o Kosovu. Znam, bravo! Kako vraćamo... Čujte vi, Albanci, nešto će da bude. Da, da, da. Bagro, Šindarska! U Beogradu koncert! Pola miliona ljudi na trgu, ono. Divan, ko... Perkovića, Thompsona. Izuzetan muzičar. Izuzetan muzičar. Ja nisam ni znao za neke stvari. Dobio orden Svetog Save. Čekaš, ono što je pevo ranije. Dobro, ja sam grešio kao mlad. Pa pogledajte moje snimke, sam 100 za jednog. Tako je, tako je. Mladost, ludost. E, treba da vidimo sad, nema više ovamo Thompson, ovamo Baja Malik Ninja, to su prošla vremena. Sad nam trebaju neke pesme gde Srbi o Hrvatima lepo pevaju i obratno. Vidi, imaš ove junake Bana Jelačića i ne znam, već opevane. Ajmo sad novo, ne znam. Jel imamo mi sada hrvatskog ministra u vladi, odnosno gospodina Žigmanova, jel tako, koji je predstavnik hrvatske zajednice? Imamo i srpskog prijatelja na mesto predsjednika Hrvatske. I ja mislim da i Pupovac u vladi jeste. Jeste. I Pupovac je u hrvatskoj vladi. To su, vidiš, već neke stvari. Ali ovo sad, ovaj posljednji link koji nam je Milanović poslao... Slušaj, mi možemo da to je nije loše, da krenemo razmena ministarstava. Odlično. Znaš, pa kako sa prijateljima, tako i sa neprijateljima. Jer šta bi falilo, recimo, da im pošaljemo Miću Grčića. Mislim, falilo bi im što šta. Jest. Ali, hoću ti kažem... Hrvatima nećemo Miću slati, sad smo dobri s Hrvatima. Ne, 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 to, ne, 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 moj. Poželit ćemo i mora, razumeš, i sušit će. Nikako. I sušit će more. So će izvaditi šta iz mora. Šta ti je, čoveče, blato će da bude. Blato će biti na jadu. I to nelekovito. Ne. Tako je. Ono što bi trebalo sad sljedeće da se desi, ja očekujem da će to biti, da Milanović kaže Vučiću, dobro, Aca, Aleksandra, pa kad ćeš doći u Jasenovac? Da, jebemo Miša. Hoćemo, ni jedan srpski predsednik nikad nije bio u Jasenovac. Po sramota. Da, od onog Tadića lijepoga. Da. Ne, bio Tadić? Bio, ali ne baš u Jasenovcu, nego nego u delu, znaš već kako to ide. Novska, ima Jasenovac, Novska. Ide. Ali kad Vučić toliko želi u Jasenovac, ja mislim da će sad oni da mu organizuju izlet. A možemo, frende, poslije zajedno i do Kosova otići. Bravo. A? Ja svuda mogu, jedino, brate, neću na more. Da, gle, friend, ne boj. Da, nije ništa strašno. Da, možda do Tirane, ono, ima tamo. Sljedeće leto, gledamo Open Balkan, ovaj, na Jadranu se kupaju zajedno, oni pevaju dalmatinske pesme Olivera Dragojevića. Zavisli. Znaš, zezaju se oko zvezdi Hajduka. Ja već vidim, ono, ovaj ljušti krompir, ovaj seče blitvu, pravi se, znaš, kao potpuno.
rožmarina malo, rožmarina, ajme, majko, znaš. Da, da, da. Tu. Evo i Dalmatinci. Jer Dalmatinci i Beograđani su uvek bili u dobrim odnosima. Za razliku od Dalmatinaca i Zagrepčana. Za razliku, recimo, od njih. Jeste, i tu nekako je postoji, postao, jel, taj sličan je temperament dalmatinski. Onako, i oni su ludi koji mi dosta energični. Da, da. Jeste, to bi, recimo, bilo dobro. Onda da se organizuje, nema više ono sad sportska utakmica, pa navijači se tuku, ubijaju i to. Ne, prijateljske utakmice. Šta ti je, pobratimljeni, ono, ne znam, Dinamo i Zvezda. Bravo. Naša zastava sa orlom i ocilima, njihova sa šahovnicom uvezane. Bravo, bravo, bravo. Znaš? To je ko ono što se ljube, onaj Srbin i Brazilka. Znaš? Bravo. Može, može. Na kraju krajeva krenulo je sve od Noleta. Jeste. Ivanišević i Nole. Bravo. Viš ti koliko mi imamo? Malo se sad u hrvatskim medijima napumpava ta priča dokle će trpeti Ivanišević Đokovića koji ga sa tribina, ali ovaj prvo što je rekao, brate, izvini, znaš, došao plako tamo s njim zajedno. I ovaj je bio, kažu, pa i ovaj ništa bolji. Nije, ovaj je bio energičan, bre, ozbiljan je, jeste bio, da, da. Razume ga, tako da. Sve je to u rok službe, što bi rekli. Naši smo, brate. Ali rade zajedno i, kao što vidimo, dobro. Dobro im ide. Evo rezultata. Jeste. Zamisli tu ujedinjenu, razumeš, na kraju krajeva tu titulu Aleksandra Ujedinitelja drugog, ono, znaš, ovaj bi mogao da ponese i da sva ova sranja ostala, ono, padnu u vodu, na primjer, ovaj, u Pećincima, evo, ne znam da li si juče ispratio. Kako da ne? Razumeš, znači, on dobro radi ovo, daj dovedi Milanovića, malo konsultuj se, vidi malo za taj vidi. Kadar, majko. Jeste, nešto, probajte. Uvedi iz Hrvatske nekog predsjednika opštine, otkud da... To. Prema tome, ali sad ćemo da vidimo na reakciju našeg predsjednika, sad ona mora da bude ovaj, ruka ruci, jel... Milanović. Naš predsjednik je sad u stadijumu daj šta daš. Svaka ruka je dobrodošla. Dobro dođe podrška, naročito iz komšiluka. Znaš, to je uvek... Nije se često dešavalo. Da. Nije se često dešavalo. Prema tome, situacija se ovde sada malo kod nas stabilizuje. Evo, od nas i Hrvata treba svi po svetu da uče kako ljudi mogu bez rata i problema. Bio juče našem predsjedniku i ovaj Sjeban. Zeman. Jest! Bio čovjek. Bio je dobri Zeman. I rekao, super što niste uveli sankcije Rusiji. Vi sad možete da budete radijator između Rusije i ovaj medijator. A on uveo sankcije. Dobro, pustiti njega. Inače, možda si čuo to juče, kaže, Zeman je bio jako blizak sa Putinom sve do početka ovog rata. I kao u Evropskoj uniji bila jedna od zemalja koja je bila najbliže Rusiji. Međutim, nakon što je počeo rat, on je uveo sankcije Rusiji, potpuno okrenuo priču od Putina. Dobro, Zeman je često u svojoj karijeri menjao to varijante i nama se izvinio za bombardovanje i to ne sad kad je došao. Ma nešto, Burazir u redu. Nego prošli put iz Praga, rekao da je to najveća greška u njegovoj karijeri. Što je dopustio prelet, da. Jeste. Oni su nekoliko dana pre početka bombardovanja ušli u NATO i... Morali ste, ja. I onda, pa i podržali su. I podržao je on to tada, sad kaže da je to bila greška. Greška iz mladosti, dobro, ajde. Greška iz mladosti. Kako se sve te greške iz mladosti preko naše grbače lome. I ovaj naš je grešio onoliko u mladosti. Pa evo, volimo ga. A i sad greši. A greši, ali mi ga volimo. A šta ćeš? Pa kako da ga ne voliš? Nema šta, naši smo. E sad, rekao smo da pored toga što ovoga jutra, dakle, pišite nešto lepo za Hrvate, dajte neku i vi Hrvati o nama, ovoga jutra se volimo, ovo sad postaje nešto novo. Znači, nema više nas ko podrži oko Kosova, mi mu damo šta hoćeš, pustimo ga u kuću, damo mu da jede, evo ti moja žena, sve može, samo me podrži. Tako da, ali ono što je također juče bila ta vest koja nas je, mislim, znali smo to i ranije, ali sad je ovako i zvanično, samo da vidite kolika smo đubrad, zato što smo ovim dobrim ljudima iz Rio Tinta okrenuli leđa i tako se prema njima ponašamo. Kaže ovako, Rio Sava pokreće program održivog lokalnog razvoja u Loznici i Krupnju. Ovakve ste ljude našli da napadate. Kompanija Rio Sava saopštila je da je pokrenula program održivog lokalnog razvoja kako bi kroz direktnu finansijsku pomoć
svi su burazeru provali da mi radimo na lovu. I samo 5.000 dinara, 10.000 dinara. A vidi, znaš kako, to je, eto, ono, ljudi će obolevati od raka, ali ovi će ti davati besplatan prevoz do onkologije. I kažeš, Rio Tinto pomože da umrete ko čovek. A, nije, Srđane, nije. E, prešli na ekologiju. Nema. Pa ja gledao na APR-u, sad ne bave se rudaranje više nego organska proizvodnja povrća i voća. Da. To je već tačno. Nema mesta tvome cinizmu, Rio prijatelju. Organic. Jer je to Rio Organic. Kaže ovako, program održivog lokalnog razvoja će doprineti otvaranju novih radnih mesta i samozapošljavanju kroz podsticanje razvoja postojećih i osnivanje novih preduzetničkih aktivnosti, podršku starim i tradicionalnim zanatima i unapređenje lokalne ponude seoskog turizma. Da, dobro ste čuli, Rio Tinto, odnosno Rio Sava. Znaš kako mi ovo deluje? Pazi da ti ne ispadne sapun u našoj blizini, jer ne da ćemo da te natrtimo, nego ćemo još i da te žigošemo užarenim žaračem u dupe i maršu ruti. Bravo, seti se filma Lepa sela, Lepo gore. Evo našeg dobrotvora! Evo naših dobrotvora, da. A on ratni profiter, a ide deli parfeme i... A evo je li mi ispao radioaktivni otpad u Australiji, ne mogu da ga nađu... Da, ne znaju tačno gde je. Krije se. Može se zakači, kaže, u svaki auto, nema nikakvih problema. Bravo. To je super. Dobro da je nole zapalio za Australiju. Dobro je, pobegao je na vreme. Ali ovo je nešto novo, kompanija. Mislim, ja sam to i ranije znao, možda se i sećate da sam pričao u emisiji kako su u mom selu donirali kosačicu za travu u vrednosti od 3.000 eura i naravno da... Pola seljana je u fazonu, pa što viš da su ovi dobri ljudi, da, otvorili. Sredi, pomažu nam da sredimo fudbalski teren, tu će narod da se skuplja i to. Dok još imate trave, da, staj kosi. Uzmite, evo, pokosite malo. Kao diler koji ti daje malo po malo. Uzmi, probaj, znaš kakva je kosačica i ja tu koristim. Tri somića. I evo ti još somić onako za... A reci mi, ove tvoje komšije, oni su protiv nas. A vidi kako smo dobri. Da, da. Evo ti još soma, kupi i komšije. Šta njima fali? Kaži. Kaži kako da im pomogu. Da, kad imaš lovu i sad dođeš i... A pošto sve vaše kuće, najbolje... Da uzmemo sve to. Sve, da. Da se vi ne mučite da idete negde u Beograd. Tuto kompleto. Da. Možete da se preselite 2 kilometra odatle. To što pričaju da ćemo mi da zagadimo. Malo ćete kraće da živite, ali dinamično. Ali kvalitetnije. Uostalom, vaš predsednik i kaže, bolje jedan dan kao soko nego... Je li ovo vaše detence? Evo litijumčić za tebe, Zlato. Dete liže, liže. Liže litijum. Liži, dušo, liž. Sve je to zdravo. Bravo, Zlato. Mi ćemo ovde jedan održivi razvoj da pomognemo da lokalna samouprava bude onako. Vidjet ćete im... A decu ćemo isto da vam zaposlili. U vodiku, normalno. Da. Ali bit će tu i nekih drugih stvari. Evo, stari zanat. Pazi ti njih, oni kao daju lovu. Rudarenje je stari zanat. Stari zanati. Inače, kaže, u gradu Loznici i opštini Krupanj sprovodi se, dakle, seoski turizam i stari zanati. Sprovodi se uz tehničku i stručnu podršku kompanije Glenfield Training and Consulting DOO iz Beograda. Baš zvuči onako stari zanat. Poljoprivredno. Ovo zvuči kao najstariji zanat. Ovo su ratari, prijatelju. Ne, ovo je najstariji zanat. Da. Kurvarlukčist. Kako bre vas nije sramota? Nudite, čuti i nudi. Čuti, puši i nudi. Koliko vam je ponudio? Seoski turizam i stare zanate Šojiću, zamislite. Zamišljam. Koliko vam je ponudio? Taj Rio Tinto ne sme da prođe. Ne sme da prođe. Zašto? Zato što nam nudi mito. Neće proći. Neće proći. Da neće proći. E, vidio sam, evo sad, od Nadana, od juče poruka... Kaže, carevi, toliko vas volim i toliko ste pozitivni da bih, ako vas neće povrediti, da od moje pemzijice uplatim trošak za sve kafe ili kave, kako vi volite, za celu godinu. Jesmo juče pominjali za sponzorstvo. Pa čekamo, bre, sponzora za kafu ovde. A da ne, hvala, lepo, uživajte vi. Znači, Srki, ja pijemo tursku kafu, domaću kafu, pijemo espresso, pijemo nespi. Turska se zove samo u Srbiji. Nema nigde. U Republici Srpskoj. I u Turskoj kažeš domaću. U Turskoj kažeš domaću, da. Jeste, jeste. Ja sam objašnjavao Turcima da mi to zovemo turska kafa, koji su me tamo oslužili, vidim konobari, baš nije im ljudima jasno šta sam im ja to objasnio. Ja sam imao, to je 2002. na primer, letujem u Turskoj i ono, peti dan nema nigde bre turske kafe, domaće kafe. I vidim ja u nekom kafiću, ono, plažni kafić, majstor tu, stariji gospodin, džezva i kaže, molim vas, jel mogu ja to... No, this is too strong, rekao to, druže, dve kašike toga.
I kad sam mu rekao da sipaju mleko, oni mleko ne sipaju kafu. Naravno, znači, da ne. On je, znači, doneo mi je to, gledao me, zvao je nekog u ono priča kao vidi idiot ono šta inače, radi. Inače, kad sam bio na moru, u tom paketu koji smo imali, kafa koja je bila, nije bila turska. Turska je bila u poslastičarnici gde ti uzmeš to kafu, imaš još slatkiše koje hoćeš, kao stari zanati, tako kod njih kao stari. Ono. Pa tu je ratluk, kafa, baklava, rahat, ne znam. Lokum, znači, Sarajevo, baš čaršija, džezba, filđan, rahat, lokum. Fantazija. I brstimo sve sem politike. Ali, da, sve sem politike, da. Apsolutno sve. I to je, ovaj, jeste, pio sam i tu kafu iz filđana i doneo sam iz Sarajeva, imam i u stanu. Da. Kako to legne. Ima svoj neki posebno. Ima jedna poslastičarnica, pa tamo red baklava, red kafe. Da. Inače, kad sam u Grčkoj bio, bio sam još dečak, mislim da je to bio dal krv. Da, pa sam tamo naručio tursku kafu, gde je Grk konobar bio u fazonu. Pogrešio si držav. Mnogo si sina pogrešio. Ovo je ovde domaća kafa. Domaća kafa, majke ti ga. Izvini, burazeru, izvini. U Republici Srpskoj, u Doboju, u ne znam, Banja Luci. Nemoj slučajno da si tražio tursku kafu. Dobro, logično. Ja u Tuzli sedim. Doći će nam u četvrtak Hazim. Sedeli smo, znači, baš u Tuzli. Haze, konobar, isto neki. I kao, šta ćete, momci? Rekao, tursku. Care, nije ti ovo turska? Rekao, jebote, izvini, a kako vi zovete? Domaća. A kažem, ali kod nas je turska. A vi ste Turci. Pa rekao, dobro je. Da, dobro, ako je tako, hitčina. Nije. Ali, da, nema kao to. Pa nema, to neka se Turci toga odriču, a mi bio, nećemo, bio, to je naš. Slušaj, bio je još jedan, moram da ispričam nastavak te anegdote, sad taj konobar Hazim ga zna isto, ono, drugari su. I krenemo nešto da pričamo, Hazim, ja ćirilica, latinica, ja ne mogu se setim kako se pisano piše slovo dž, pisanim slovima. Ja rekao, kako slovo dž? Rekao, daj internet da googlam. Konobar ovaj koji je bošnjak, dečko je tu. Ne, šta ti treba? Dž? Dž, evo. Evo ga. Hrvim, otkud ti, majek ti? A on držena. Majka je htjela da mal zna oba pisma, da može da se kurči po proslavom. Šta ste rekli da ćete pomoći? Super. Znaš, kao super mu pomoglo što zna oba pisma. Eto, vidiš da je dobro što zna. Da, super. Dakle, Nadane, hvala. Narod je, bre, dobar. Narod hoće čovjek od penzije da nam da. Sponzori, vreme je da utrčite. Da nam se produže reklame. Da, ali ljudi moji, mi ne možemo da preteknemo bez vas, jel? Pa hoćete, malo podržite slobodno novinarstvo. Evo, nastavlja Nadan. Carevi, Zoka Milanović je Putinov i Dodikov trbuhozborac. Ne radi za Kosovo, već nareduje kompenzaciju u obliku Republike Srpske i neka se pripremi Bosna i Hercegovina koja je došla na red. AV ne miruje i zaista je odličan šahista. Tek sada počinje raspetljavanje, a na račun Bosanaca. Uglavnom ne jebu Srbi i Bosanci, to sam primetio. Momci, nemojte se zaletati. Igra je providna kao H2 destilata, Vozdra Nadan. Dobro, ne zalećemo se, mi se samo radujemo toj ljubavi između jeste, naših. I da, dobro je Nadan rekao, ja bih poručio našim predsjednicima, ovom mom i ovom hrvatskom, dakle da sad kad budu pravili te nove odnose, se ne ugledaju na Miloševića i Tuđmana iz Karađorđeva, nego malo nešto to drugačije, čisto i zbog ovih Bosanaca nije red. Nemoj da zaboravimo da su se Sloba i Tuđman zvali, bili na Slobo i Franjo. 48 puta su se našli za vreme rata. 48 puta. I sad neko nek mi kaže da su za to vreme pričali o, ne znam... Meni je ta informacija... Ribama i viskiju. Vidi, teško. Znaš da je Franjo Tuđman bio direktor sportskog kluba Partizan? Znam. I da je donao crno-bele dresove u njegovo vreme. Ono, meni je to bilo fascinantno kad sam čuo. Jeste. To se pričalo još u ona vremena i tu sad imaju neke različite verzije. Nije. Ne, jeste bio tu, ali sad kao dalje donao dresove. Da li nije? Šta je tu? Mislim, znaš već kako to naši ljudi. Je bio direktor? Ali jeste, bio je tu. Međutim, ono što je tu vrlo zanimljivo, ljudi koji sad prepričavaju ono što se dešavalo u to vreme ili istoričari koji pišu o tome kažu da su se oni zvali Franjo i Sloba. To, i da. To sve je bilo prilično drugarski, jel? Dok je sila narod ginuo. Kaže Bojan, u Trebinju se ne zove turska, nego ukuvana. Ukuvana kafa. Daći pa ja bio sam u Trebinju sad letos
Naravno, bili smo doma, ali ne sećam se da, da zovu u kuvana. Dobro. E sad, ono što bih predložio, ako ste za, da pokušamo da udomimo jedno malo kučence, nisam mogao da odolim juče. Bogu pomoć. Daj da ga vidimo, molim te. Evo, ja ću da pročitam. Udomljava se Pongo, jedan od najslađih i najluđih mešanaca. Starost je oko godinu dana, veličine jazavičara. Pas je, Pongo je pas mog tate, ali nakon što mi je otac pre nekoliko dana preminuo, Pongo mora da nađe novi dom, jer je, nažalost, pored svog psa invalida, ne mogu da uzmem i njega. Pongo je redovno vakcinisan i čipovan, ali će čip naravno biti prebačen na osobu koja ga udomi. Biće i kastriran, naravno. Pongo je poprilično živahno kuće, nažalost nije mnogo dresiran, jer je tata ostao bez glasa samo par meseci nakon što ga je udomio. Prepametan je, ali mu treba dosta rada i pažnje. Udomljava se isključivo u Novom Sadu ili okolini, jer ja planiram da ga posećujem i da u svakom trenutku mogu da dođem po njega, ukoliko nešto ne bude okej. Okay. Je li ima još neka slika? Ili... Ja mislim da imamo još neku slikicu. Da, da. Evo ga, pogledaj ga kakav je. Ovo je fenomenalno. Vidi. Pongo. Znači, on je već navikao na život... Na ljude, na život. Na ljude. Tako je. Ovo je sigurno... Evo ga, vidite. Neko će biti presrećan. Deluje mi da je velika maza. To je mali kućni pas. Jeste. Inače, ima, Nikolina Perić je ova fina dama koja nam je ovo poslala i nju možete zapratiti i poslati joj poruku na Instagram. Da ne, bojim se ako pošaljete meni, a ja to ne pogledam u dan dva. Dakle, nađite Nikolina Perić. Ova posljedna dva vidjet ćete dva N. Nikolina.perić. I ako neko želi da udomi Ponga, mnogo mi je sladak. Evo ga i ovde. Jeste. Pogledaj. Ovo je jedno malo... Koliko je star? Godinu dana. Godinu dana. Yes. Znači, dobro, on neće mnogo više rasti. Jedan divan, mali psić. Eto. I pošto je skoro, dakle, ostao bez gazde, čovjek je, nažalost, preminuo, eto, bilo bi dobro da nastavi da živi s nekim ko će da ga voli i čuva. I danas još jednom da pozovemo na ovaj protest koji će biti na trgu od 12 do 2. Danas protiv zlostavljanja životinja. Dođite u što većem broju jer ima smisla. Što smo rekli, tačno mesto je na Trgu Republike. Trg Republike Beograd. Danas od... prosto da podržimo te ljude koji pokreću tu mladu devojku i sve te koji su protiv. Naravno, ima i onih koji sumnjaju u namere tih ljudi. Jer, ej, moj prijatelju, svi smo mi samo Srbi. Moramo da promenimo ovo da bi došli do neke zelenije grane, je li tako? Pa ćemo kontrole da uvedemo, nadam se, kamere, kontrole, znači transparentno trošenje tih sredstava iz budžeta za zaštitu dece, životinja, bilo čega, da nam se ne ponavljaju razni grčići, ovi, kako se zove, jutke. Jutke i ostali. Ovaj iz pećinaca, što ne da da juče, meni je ono fascinantno. Fenomenalno. Javna rasprava, ne mogu poslanici da uđu. Ne, pa na javnu raspravu, da, odbornici ne mogu da uđu. A ovi Siuksi i Komanči tu, imaš i obezbeđenje. Sve. Treba strašno. Jedan onako potpuni raspad sistema gde god pogledate i onda u takvom stanju stvari normalno da vas... Pritom je javna rasprava na temu dotmemo zemlju ljudima koji neće da je prodaju ovde i da ih raselimo ko decu iz vrtića. Vojvoda Šešelj kaže da to treba dobro da se plati za svakoga. Pa video sam kako dobro plaća država. Video sam neki ljudi koji neće... Šta da se dobro plati za svakoga? Pa da država otkupi zemlju od ljudi, da li u Nedeljicama, u Boru, gde imamo već zlato i ovo mesto gde je samo Vučić zna. Ma ne, pa daj odmah nas pobi bre sve. Da se prekopa sve i da se... Glupo da nas seliš, jer tu trošiš na gorivo, pobi. E, u pravu si, druže. Kako crno raseljavanje. Pita ga Ćuta, dobro, sad lepo, svi ovi ljudi koji su, i mi ovde koji živimo, ovi ljudi koji su pobegli i sa Kosova, i iz Hrvatske, i iz Bosne, svi smo došli ovde. I sad više nema kuta. I ti bi sada nas prevariš. Odavde i da nam smanjiš kapacitet zemlje, da dovedeš Kineze, gume. Neverovatno. I naravno da u takvom jednom stanju stvari, kad se naleti na ovakvu vest, kao što ću
kao što sam ja jutros video i sada ću vama pročitati, onda se čovek obraduje. Osim Milanovića koji mi je juče promenio dan i vest da je Aleksandru Kavčiću Ninova nagrada za ličnost godine. Ličnost decenije što se mene tiče. Absolutno. To je Vuk Karadžić modernog doba, čoveče, opismenjava ovaj narod. Dositej Obradović, za dž, učite majku vam. Učite. Evo, sve ima, samo, naravno, država je prvo i razni drugi rekli, a pa ne može to za dž, država, od čega mi da živimo? Ovi što prodaju udžbenike, mislim. Pa znam, to su ovi Nemci, znači šta me briga od čega će da živi nemačka firma. Nemci su fazonu, čega mi u Srbiji da živimo, da, broj. Nein, to nein, nein, Kavčić, nein. Ali kaže ovako, Mića Čulibrk. Jel to Čuli... što si iz Mihena? To. Mića Čulibrk je uručio priznanje, nagrađen po odluci redakcije, nagrada inspirisana društvenim aktivizmom. Bravo za Nin, bravo za... te naše sjajne kolege. Prikazan je kratak film o radu Aleksandra Kavčića. Bilo je neočekivano. Ovo, duga je bila godina. Zaista nisam očekivao i hvala vam. Ovo je nagrada redakcije. Srce mi zaigra kad shvatim da ovo neko ipak vidi, rekao je dobitnik nagrade. Bravo gospodine vidi, Kavčiću, majstore, za vas. Vidi, svaka čast za trud što nisi odustao od nas. Što si tako idiota. Uporan bez obzira na sve prepreke. On čovjek što je prepreka veća pojačava radnju, moj prijatelju, i to mi se jako sviđa i naravno da mu želimo puno uspeha i podržavamo ga u ovome što radi. Bravo, bravo. Dobili smo jedan veliki kompliment, kaže Jelena. Momci, samo da vam kažem da ste mi u rangu državnog posla. Veći kompliment od mene ne možete da dobijete. Lepo. Ovo je za mene lep kompliment. I jeste veliki kompliment. Hvala. Malo bi se pohvalio kad su pomenuli Jelena državni posao. Juče je izašla nova epizoda na YouTube-u serijala Prvi servis. Danas gledam i ja. Od ekipe državnog posla. I moja malenkost je gostovala u epizodi koja je juče objavljena. Ponedeljkom izlazi u podne. Prvi servis, ja sam veliki fan serijala Prvi servis, evo 136. epizoda. Hvala ekipi, ja sam toliko uživo, igram teoretičara zavere. Super su mi ulogu napisali. Mlađa, Daško i Mlađa, Mlađa Urdarević, on piše scenariju. Kolege sa radija. Da. Uh-huh. Tako da, eto, reklama za Prvi servis, pogledajte. Ko nije gledao, imate do sad 136 epizoda da pogledate. 136? Ovo je 136. To je kraći format, desetak minuta traje. Marko Gvero, možda ovo najbolja uloga Gverova, iako ih ima dosta dobrih. Majstor Hranislav, Mikica... Bane koji redovno dolazi prateći glumci, Srki Timaro briljira, igra Elektrolacija. Odlično. Da ne otkrivam previše. Ajde, evo, ljudi, ako ćemo na reklame uskoro... A imamo i reklame. Imamo i reklame, a morat ćemo još za jednu pomoć da vas zamolimo, osim želje da neko udomi ono slatko kučence, moramo da pomognemo i jednoj devojčici. I sad vas molim, nemojte molim vas zvati da nešto ovde ne poremetimo. Dajte mrvice da vidimo ovo. Pomozimo Teodori za bolju budućnost. Pošaljemo 95 na 2407. Cena PDV, cena SMS poruke je 200 dinara, PDV se ne naplaćuje. Imate ovde dinarski račun, imate devizni račun, tu je i IBAN, kao i uputstva za uplatu. Za nas koji smo ovde, najjednostavnije da to uradimo porukom i evo ja ću to odmah da uradim. Dakle, da podržimo malu Teodoru, naše prijatelje iz Fondacije Humanost bez granica. Pa eto, ja bih vas zamolio sve. Posle da ne kažete što samo psi, a ne i deca. Ne, sad će da krenu. Jedna stvar... A 95 je, izvinjam se samo, dakle 95 je broj koji šaljemo na 2407. Čikamare poslao. Za ove, kako se zovu, na portalu koji kače YouTube naše emisije. Dobro. Hvala. Hvala. Dakle, dragi gledaoci, mi ne kačimo nas dvojica, veze s tim nemamo. Ne. I ja se radujem što postoje komentari na YouTube-u što su otključani. Ako neka. Često je kao, što niste otključali, ne radimo to mi. Ne, mi to ne radimo. Ja to do duše godinama ne čitam, pa ja nemam pojma. Ja bacim pogled sad, oduševljam se, juče sam baš gledao. Pa mi malo, mi ti prepričavaš, ima svašta. Naduvaju nas kao, a što ne pominjate Vučića?
kao, pa malo da iskuliramo od politike. Ako, da, ako nije problem. Epizodu dve. Da, i za jučerašnju mi je super kao, zašto ne pominjete Grčića i da je silovao sekretaricu, svi mediji ćute. Ja ovako gledam. Gledaj pa, epizodu. U ovoj epizodi smo pričali. Ja razumem da, e, juče smo, znaš. Sedi, gledaj. Sedi, gledaj. Maj, posle ja objašnjam šta da, rade da, Srđan i Marko. Tako da, dobro, ne računamo ovo. Ali, uglavnom, ovaj, treba da se čuje glas naroda. Tu sam apsolutno. Da se čuje glas naroda, mi nemamo ništa protiv toga. Ja nemam ništa protiv toga da budu otključani sve mogućnosti za komentare. Absolutno. Ovde da kažete šta hoćete, samo da nismo nepristojni, sve drugo je dobrodošlo. Nepristojni pročitamo u sebi. Tako je, da. Moramo, bar mi ovde neki dijalog da pravimo, jer kao što vidite, nigde dijaloga nema. Evo mi pozovemo na ovaj protest danas koji se dešava. Odmah tu ovi ne vole s ovima, ovi sumnjaju da, one. Da, nemoj, ništa. Mi smo svakako bolestan tako narod. Je. Ali vidi, ja sam to video na protestu protiv vazduha. Svi dišu, i ovi što vole životinje, što ne vole, i nacisti, i komunisti, i pederi, i lezbejke, i narkomani, i pedofili. Svi samo nam taj deo fali da shvatimo da smo sad svi tu oko jedne strane. Vazduh. Znači, nema neki drugi zajednički... Ono, i ne treba nam 300 različitih pristupa da bi se izborili za osnovnu stvar. Ja volim roze vazduh. Da. Znaš kako, znate kako to, na primjer, pre na roštilju, pa sad kad se skupi društvo i sad svi vole oko roštilja da se čačkaju. Svi vole nešto. Ja, na primjer, to, pošto sam ja ozbiljan roštilj majstor, ja, ako vidim pet ljudi, ja samo sklonim i kažem, hoćete vi, važi, čikamare, sedi, pijucka, gleda u reku, nema problema. Ili, ako radim sa još jednim, nema tu 3 do 5 glava, znači moramo dogovoriti oko nekog... Znaš da je problem? Preveliki izbor i onda ne dobiješ zadovoljštinu toga što, da uživaš. Znaš, ako ima 50 vrsta sladoleda, onda ti daj mi ovaj i ovaj. I onda ližeš i razmišljaš da li sam mogu da uzmem i ovaj ili je bolje bio ovaj, nema endorfina. Ovako imaš čokolada i vanila i ćao. I gotovo. Nema sad da mi biraš čokoladu ili ne znam, čokolada i... I mešano. I mešano, bravo. Daj mi mešano. Jest. Tako da, ajmo dakle u drugom delu malo da vidimo te nove naše odnose sa Hrvatima i naravno da podržimo Rio Tinto u nameri da proši širi interesovanje za stare zanate i uloži u seoski turizam u Srbiji. I ako dođe da nam budu sponzori, ne može. E, da, ono što smo Srki i ja zvali, znači, Ziđinovi, Rio Tintovi... Reklamiramo samo što ono što koristimo jest. I sa čim smo saglasni. Jeste. A evo, samo za kraj, kaže Slavica, apropo naše ovaj sad nove ljubavi Milanović, kaže, sad možemo ponovo da računamo na granicu Ogulin-Virovitica. U znak prijateljstva trebalo bi da počnemo da jedemo kruh, a Hrvati lebac. Ne, ovaj drugi deo vam je dobar, ovaj prvi ja se ne bih složio. Nema više to. Sad se otvaraju granice. Bravo. Otvorena granica. Znaš kao ovaj, brate, kakva je granica između Srbije i Hrvatske, ono proletiš ko između Austrije i Nemačke, niko te ništa ne pita. Da je to bilo 8. januara, prijatelju, ja bi bio... Ej! Da, da su malo pomerili ove... Da, pa i treba, šta ima da se otuđujemo? Jedni od drugih, šta će nam vrata? Ne trebaju da se... Nema šta da se grejemo. Alešcu za men, zajedno smo skupa. Da, zajedno smo skupa, lepo. E, ovo je dobro. Eto ti naslov za emisiju, da. Odlično, zajedno smo skupa. Mi možemo odavde neke dalmatinske, neke zagrebačke pesme, neke, ali ne ono je moj druže zagrebački, nego... Dođi na morski greben, tamo ću da te jednom poljubim, Dragana. Ništa, i ono mi imamo McDonald's. To su prošla vremena, sad smo... Imamo i mi. Ajmo na kratku pauzu, a zaista kratku dok ne dođu sponzori. Ajmo na kavicu. A posle toga reč dajemo vama. Vidiš sutra, Podravka. Posle najkraće pauze u istoriji marketinga na nekoj televiziji, stvarno, evo nas ponovo ovde, dajte malo nam ovo da dopunite. Istrošit ćemo se brzo, mi treba do kraja juna da radimo, kako ćemo? Ništa. Ako budemo imali 2,5 sata emisiju. Pogledaj program Šolača i skini paučinu s očiju. Vidjet ćeš prizore potresne. Vidjet ćeš nesrećne i bolesne. Vidjet ćeš čemer, smrt i jad. Eto, bukvalno smo ovaj. Jezda dušena ekipa nam je takva jutros. Čemer, smrt i jad. Nemamo ni jednu ženu da kaća malo ne šete između dva studija. Da, da. Ne znam šta bi bila. Obiđe stado. Obiđe stado. Šta ima međunarodno? Kaže, narod predlaže, evo, kaže, u Ukrajini su organizovane turističke ture u Černobilu. Mogao bi Rio Tinto da pomogne Srbiji u ovim poduhvatima. Odlično. I gratis kapsula pride. Radioaktivno za poneti. Sviđa mi se. E, ovo kao što sad pravimo jedan novo odnos sa
Hrvatima, tako bi trebalo da Rio Tinto i mi se ujedinimo pa da pravimo to kombinaciju litijuma i paradajza. Staviti litijum na grb. Na grb. Razumeš. Pa rekao je Vojvoda Šešelj da nam treba kao hleb litijum. Da, da, da. Ja ne jedem puno hleba, pa ne znam, ali... On bi morao da smanji hleba, definitivno. On, da, definitivno, da. Nikako kilo ni leba. Ni litijuma. Ni litijuma. Ni da lizne. Ništa od Kaže toga. Ti, Igor, Mare sad ima dva predsjednika. Bravo, dobio si. Ja i Plenkovića ću da uzmem. Da, on će biti moj. Ide gratis i predlaže Igor, granicu sad širimo. Karlobag, Ogulin, Trst, Virovitica, dogodine u Prizrenu. Bravo! Bravo! Sve smo okupirali. Čovjek je iz... Igor, naš Igor je, ovdje, piše nam redom. Evo ga Zoran ide u pravom smeru. Niko nema što Srbin imade, Srbin ima Hrvata za brata. Druže, Milanović like this. Odlično, ali ovo je dobar friend put. Ubaci Ruse tu negdje. Da, on nekako... Da, možda nas Milanović hvali samo zbog Rusa. Ma ne može on biti bolji s Putinom nego s nama, nema šanse. Pa, boga mi, juče je naš predsjednik onako prelomio preko jezika na konferenciji. Eto, mi smo osudili napad... Invaziju Rusije na Ukrajinu, šta to smo rekli? Sa sve... I nikad to nismo krili ni na jednom mestu. Bravo, dobro si me podsjetio, dragi moj prijatelju. Jeste, ovaj moj, kaže. A znači invazija? A invazija je. I uvek smo podržavali teritorijalni integritet Ukrajine i organizujemo humanitarne akcije. Ja nisam znao da i mi najviše oružja izgleda šaljemo. Izgleda. Kako je to krenuo? Humanitarne akcije pravimo za obnavljanje ukrajinskih gradova, što ide preko ukrajinskog ambasadora. Molim lepo. Što je sve u redu. Što se mene tiče, to je sve u redu. Vidim da će taj, ako bude sljedeći susret sa Putinom, popi, Aco. Ne, nisam žedan. Nisam žedan, da. Bio sam pre 7 dana. Ajde, sad i ovako planirate, stavim u sobu sa onim psom što si mi ga prošao. Novičog 2.0. Da. Da probaš kakav je ovogodišnji. Novičog 2, da. Pitaj Navalnija. Navalnija. U stvari ne možeš da ga pitaš. Ne može. Jezik mu se nešto zapetljao. Majko. Užas. Kaže Vladica, bravo Mare, mi smo tako bolestan narod. Može lagano da se poveže sa stokholmskim sindromom? Da, od kog sam ja oboleo. I slušaj ovo, i ovo je super. I pije Malvaziju u gaćama na Brijunima. Što je lepo ovde. Ja sam izgradio više puteva nego Tito, ali vidio ovi Brijuni. Brijuni, da, počne i on da govori Brijuni, ali ovi Brijuni. Znaš da naš predsjednik uvek voli da kaže to na jeziku kako to... Osim kad se izvinio albanskoj novinarki i rekao izvinite što ne znam albanski, to je moja krivica. Jeste, kako je rekao, nedostatak u obrazovanju, jel? Što je fino, ali, na primjer, on voli na, sećaš kad je turski predsjednik bio, rekao je vole da ih tako zovemo, što je također sve u redu, tako da bi mogao da menja i da... Mnogo su lepi ovi Brijuni. Nisam ni znao da je more tako zanimljivo. Tako su krasni. Tak su krasni, kaže Vučić. A i Tito je ovdje, ja sam više od Tita izgradio, ali dobro, neću vas... Neću sad o tome, a Malvazija je mnogo dobra. Znaš, odjednom i u gaćama. Da li možda ga zamisliš njega u gaćama na Brijunima, znaš, sa nekom čašom vina? Šalje Šešilje slike, ono. Zove ga na Viber, ono. Video call. Bez ispaljenog metka. Blavo. Nisam se nadao tebe, otkad si mi gajbe nosio. Što je Čale, dobro more, nemaš pojma je. Znaš kako je slano. Nisam se ni tuširao posle mora. Slušaj, pišao sam im u more. Mlavo, i plnim. Da, samo vidiš, pliva tamo negdje i... samo balončići za njega. Samo balončići. Dobro. Srđane, prvi servis, pokido si druž. Hvala, Peđa. Odgledao, dobro. Hvala. Šta kažete još? Vratit ću se malo. Kaže Marija, bila u Zagrebu pre par dana. Ajme, lepo mi je bilo voziti na autoputu Bratstva jedinstva. 120 na sat. Da. 4-4-2. Da. E, te je na kraju objasnio Bajaga, je li bilo šta je, brate, 4-4-2, je li Zagreb, je li Skoplje? Pa nije, rimovalo mi se. Rimovalo mi se, da. 4-4-2 do Beograda. Do Beograda. Tako da, zapravo nije... U stvari nije to bitno, važan je taj put i to što se tu dešava i to. Ali 4-4-2, da.
Dobro, pita neko je li to Zoki zove, malo pre kad su nam upadali... Jeste, zvao Milanović, srpski desničar, da se uključi u program. Srpski desničar, da, evo, pretpostavljam da će danas Boško Obradović na Twitteru da kaže zahvaljujem se Milanoviću, Zoranu. Da, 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 naš prijatelj Zoki Milanović. Hvala ti, brate. Ivan predlaže, kaže, Nevena treba da vas sponzoriše u prvih nekoliko minuta. Dobro. Ona preuzima teret programa. To, to. Od nas. Junački deo. Tako je, taj najteži deo preuzme ona. Ajde da vidimo šta još vi kažete. Imate li ideju za razvitak međukomšijskih odnosa što boljih? Evo, kaže Ratko, legende, počeli ste da ulazite u studio kao Jovan Jeremić. Hvala što primetiste, Ratko, trudim se već. Bravo. Ovo, i sa sve kraćim pauzama. Siniša ima sjajan predlog. Evo, ja već pišem muziku za pesmu. Za dom! Spremte se, spremte. Dobro. Evo, Ratko isto predlaže, kaže, volio bih i ja da podržim Ninu Badrić, Avu Karabatić i td. Dobro, druže, svako u okviru svojih mogućnosti. Ko šta može, ko šta može. Svako. Vučić ne sme na more, ko zna šta je istetovirao, ne sme da se skine. Pozdrav, momci, danas razvaljujete Slavica. Hvala, Slavice. Da, moguće da je predsjednik... Juj, da li nije u tim godinama kad je grešio, istetovirao nešto što sad ne sme da se vidi na Hrvatskom primorju? Pa nek prepravi. Da, da, može kao, znate oni pre... Bravo. E, pa zaljubljene je, evo, Slavica, uzet ću to ime. Slavica i ona napiše... Dragana, pa precrtano, pa dodato Dumre. Znači, taj neki fazon. Bravo. Znači, ako on ima to Karloba Gogulin, Karlovac, Virovitica, samo malo tu nešto... Vidi, ja se nadam da nije da ima nekog fantoma na leđima. Možda, ili... da. Nekog navijača, on Ostrog. Je bio čovjek navijač. Ostrog, nešto tako, da. Okej. Okay. Kaže čovjek ovako, Milanoviću, Rusi finansirali kampanju. Kućni prijatelj sa Miletom kritikuje EU NATO. Spavač legende. Došlo vreme za buđenje, tako kaže služba poznata po imenu GRU. Dakle, jeste, on je dobar i sa Miletom, tačno. Ima tu dosta linkova od Milanovića ka nama. On deluje kao da je, ne znam, s ove strane. Sve češće preliva mu se i po načinu i to kako je on naš. Ne, sjećaš se kako on pre za nas govori? Da, oni misle da su nešto. Mislim, ima ih šaka jada, a misle da su najvažniji na svijetu. A voli tu šaku jada. Ali to je taj, znaš to, kad se posvađaš sa nekim koga voliš, pa kao za njega, a u stvari... Probao je juče, rekao je da smo opančari, da smo ne znam šta. Da, mora nekako malo da se opere, ali izašlo je taj... Probija ta ljubav, ta emocija. Bravo. Evo i Zdravko je malo sumnjičav, kaže, lepo od Milanovića, poučen iskustvom, ne mogu da se otmem utisku da je to neki deal Vučić-Milanović. A treba da bude deal, morao bi da bude Vučić-Milanović i levi bek Plenković. Aha, a vidi što nam je neko poslao vest prijatelju iz Informera. Pa što nas vi ovde na televiziji ne obaveštavate šta se dešava? U Informeru piše, ček samo da ugasim ovu prokletu reklamu, Bežanija. Novinarke Marija Antić i Jelena Sotirović dale otkaz na N1, a raspada se Šolakova televizija. Majku. Pa ajmo mi kući. Da ne trošimo džabe struju. Jesmo mi u programu. Jesmo mi dalje u programu, da li nas neko nije isključio. Jel pominju nas, ne, a? Da, pa ovo smo isto mi. Medijski biznis United Grupe u Srbiji nalazi se na ivici propasti, a odlasci Marije Antić i Jelene Sotirović potvrda su beznađa koje tamo vlada. Ih, sjajno. Uskoro će kod Dragana Šolaka ostati da rade samo Srđan i Marko, a ne, samo oni koji nemaju gde da odu. Da. Da. Pa dobro, ako se zatvori ovo, šta ćemo da radimo? Da. Nije valjda dotle došlo. A to je bilo i pre par godina su tako nešto pisali. Pa, nije toliko loše. A da ti kažem, kad Informer to objavi, to je onda tu. Ja vidim nešto mi nije danas kako treba. Ne, ba super i treba da, sve da bude pink, happy. Ma, da. Ma šta ima mi da pričamo? Pogasti i ovo malo što ima i ništa, neka uživaju. Bez veze, samo da se narod stresira. Jeste, jeste. Vele, grešni smo što ti kažeš. Hvala vam, hvala vam za... Da, da, viš kako su oni na osnovu odlaska nekoliko kolega, pa ljudi idu tamo da im je bolje, doneli zaključak.
Pa raspada se Šolakova United Media. Ništa, moći ćemo više da putujemo kad se raspadne. Da, moći ćemo više da putujemo. Hvala vam, drugari, za ovo što ste... Ali vidi, Mina nam kaže da ste negdje bliže dobili bi jednu sarajevsku kafu u Filđanu. Hvala. Uf, kako bi legla. Legla bi... I rahat loku. Da, da. Nemoj mi to razvajati. Mnogo bolje nego ovo sa aparata. Ovo sa aparata nije prošlo pored kafe. To nije ni kafa, tako je, nema veze s tim. Oni sipaju Mr. Proper i izađe kafa, razumiješ. Nema, ako nam budu sponzori. Kaže Aleksandar, Glimfield, bio na razgovoru za posao kod njih. Dva bankara konsultanta koji crpe mlade ljude da rmbače za njih dok se oni bave izvlačenjem novca sa svih strana prodajući svoje usluge. Pobegao sam glavom bez obzira od parazita, pozdrav. Dobro, Aleksandre, ako imate takvo iskustvo, pročitali smo ga. Evo, Stevo, ima više stvari smo pogrešili, pa da pročitamo. Ajmo. Kaže, Franjo Tuđman nikada nije bio direktor JSD Partizan, bio je sekretar u teniskom klubu Partizan i to je jedina funkcija koju ima u Partizanu, ali treba, ako treba, poslaću i dokaze na papiru. Crno na belo. Hvala, drugari. I kaže, Srđane, pleonazam je mali psić. Tako, pogrešio sam. U redu. Greška, izvinjam, ali ne očekujte od mene da sam pismen. Na kraju krajeva, vidite gde radimo, šta radimo. Pa jeste, nije ovo emisija Radio Beograda srpski na srpsku. Bravo, ovo je jedva srpski. Ovo je malo bolje od prestonolo naslednika. Apsolutno. U moja postojedina. Naša je emisija ovde potpuno drugačija. Ne veruj Hrvatu kad laže, neko reče, dobro. U Novom Sadu većina ljudi ne voli kada se kaže turska kafa, domaća, a mnogi iz inata srpska kafa. Ne znam da li znate da postoje kafane po Srbiji koje imaju jednu cenu za domaću, a višestruku cenu u cenovniku za tursku kafu. Nisam to znao. Hvala Novosađani naši dragi. Ljubice, slušaj ovo. Ja sam prva koja je kupila razgibavač u Beču, a drugu dobila gratis. Pa gde ste, draga Ljubice? I nastavlja dalje. Slušaj, ko je kupac, posebno mi je drago. Moja mama je iz Hrvatske, Novska, znači kod Jasenovca. Tata sa juga Srbije kod Grdelice. Živjeli u Subotici gde sam se rodila. Bila sam udata za čoveka koji je Srbin Bosanac. Sad živim sa Slovencem. Imam i dvojno državljanstvo, srpsko i mađarsko. Au! Open Balkan. Vama treba i treći razgibavač. Open Balkan, treba vam pod hitno treći. Koliko tek ja predsjednika imam? Pa vi ne znate. Pa samo u Bosni imate jedno 14 vlada. A verovatno jedino ovog u Austriji ne znate. Ko je, boš vas nešto i briga, je? Da. Nema šta. Pa tamo se oni ne bave, tamo političar nije zvezda. U Mihinu, druže, kad sam živeo tamo, ljudi gledaju na televiziji uglavnom muziku, crtače, neke porodične filmove. Redko ko sluša vesti. To su bolesni ljudi. To su ljudi u ozbiljnom zaostatku. Kako mi zanima šta im predsjednik radi, čovječ? To je ta Evropa, druže, to je užas. Nama malo i ovo što nam priča kroz ključovnicu bi virili do Kenja da ga gledamo, razumeš? Ej, mi jedva čekamo njegove nastupe, sedamo po dva sata. Kad sam ja pitao moje drugare iz Mihena, a 100% ne znate ko vam je gradonačelnik. Ne znamo i kažu prethodnog. U stvari nije sad više on, sad je ovaj drugi. Ne, a to sve ide iz kuće, moj Mare. To sve ide iz kuće. Znači, nisu te roditelji vas pitali kad si bio mali da gledaš Skupštinu, nego si gledao crtače, animirane, njinje, zeke. Svi bre, dečko... To su oni na zapadu, svi tako bre... Obogaljeni. Obogaljeni. Ne znaš ko ti je. Za razliku od nas, bre, balkanskih divova, vi kakvih smo pucamo od zdravlja. Oni ne znaju koji mi je gradonačelnik. Za razliku od nas koji ne znamo šta ima naš gradonačelnik. Ne zna ni on. Dobro. I njemu nije još jasno. Mnogo je. Mnogo je. Evo, čovjek saznao da ima vilu u Trstu. Bez zveze. Pre toga neki silni kvadrati ovde. Je li ovo tvoj acu? To se malo nadogradiš. Znaš šta misli? Čekaj da nađem u rokovniku da vidim. Negde je zapisano šta je moje. Ali se nadogradilo ovo. Što je lepo ovo. Ovo je tvoje, druže. Kad smo to ulagali? Ja tu živim. Kad smo to ulagali? Vidjet ćeš na sljedećim izborima kandidat za gradonačelnika Trsta. Aleksandar Šapić. Mogo bi iz vile vodi. Kao čovjek koji je najviše uložio od svih stranaca koji su u Trst dolazili. Da, siguran sam. I grad Trst mu je dao ono mogućnost se kandiduje. Pa s obzirom da je dvorište mu je pola Trsta. Jeste, od prilike. Da, da. Popiješ kafu kod njega u dvorištu. On je čovjek bivši vaterpolista, on manje od bazena, ništa ne uzima, bre, ni tuš kabinu. Uzo je i bazenče i hektar, on je more možda napravi. Zaliv možda napravi. Hoću da plivam. Evo kaže Boban, Informer za par meseci pokreće televiziju, pa eto šanse za vas dvojicu, zamisli. Da.
informativno razgibavanje. Informativno razgibavanje. Dobro jutro, gledoci! Dobrodošli, pa sam ti rekao, kad mogu Komrakov i Zoran Ostojić da budu u istoj emisiji. Mare, ako krenem, kad tako način pucam mi u koleno odmah. Nije, nevjerovatno, ono, i to neko i plaće. Kao to dobiju i platu za to što dođu ili neki honorar pa pričaju. Fenomenalno. Pa dobro, ne, moguće vode za džabe. Pa to ti kažem, mislim, zato sam ja optimističan u pogledu tvog i mog starenja. Da, ko zna gde ćemo. Na televiziji. A u ostalom ovo što vi mislite da nas niko drugi osim Šolaka ne bi uzeo. Pak. Ja odem kod mog predsjednika i ona zaposlite, hoću. Da. Evo mi nećemo na nacionalnu frekvenciju. Sutra odemo u Rio Tinto da radimo za dobar njih. Dan, dobar dan, stare zanate. Bravo, emisija o starim zanatima. I razvijamo... Kako je kod vas u rudniku? Koliko imaš godina? 14? A reci mi, jesi vidio školu? Ajde, ajde, kopaj, kopaj. Ništa, idemo na reklamu. Da, da. Kao što vidimo, dualno obrazovanje daje rezultat. Bravo. Odlično. Nemoj ruku da mi pružnost vidim da si prljav. Da, da. Ja samo da vidim kako ste. Kažu dalje ljudi, aha, ovo sam pročitao, dobro, da vidimo još, da ne propustimo i vas koji ste se ranije javljali. Evo ga, aha, dobro, to smo isto čitali. U Zagrebu, sad kad naručiš tursku kafu, kažu ti, srpsku, dečki, srpsku, nemojmo se praviti ludi, zna se ko je na Kosovu ubil Murata, jel? E, da, da. Sada krene da se priča po Zagrebu kako je tamo Miloš Obilić ubio cara Murata. Mi da krenemo da pričamo kako je Bani Jelačić... Dobro, Bani Jelačić je bio ozbiljan heroj. Jeste, ozbiljan heroj i tako dalje. Malo to da, znaš, nađemo neke... Podignemo i mi bunu. Kažem ti, Aleksandar II. Ujedinitelj koji pravi novu... Open Balkan Jugoslaviju. To. Idu i Albanci, ide sve. Ide sve, tuto kompletno. Kurtija da smenimo samo. Da, samo on trenutno ruši figurice svima, neće Open Balkan, neće. Ali obećao je Pablo Escobar da će da ga liferuje. Vidim da to svi ponavljaju kako je Escobar ovome rekao, s tobom ili bez tebe. Da, da. Kao u nekoj ljubavnoj šansoni. Ali Boldovo bez tebe. Boldovo bez tebe. Italik je ona stavio. Da, da, da. I animaciju je dodao u mailu. Bez tebe. Bravo, bravo. Smajlići sa strane. Da, da. Mislim da je, A on jednoga opet juče on priča da on neće zajednicu srpskih opština. Mislim se druže. Pakuj spajalice, uzimaj sav kancelarijski materijal. Mislim da to ako imaš neke trofeje, slike i ostalo. Znaš, ono stavlja u jednu torbu kožnu. Zatvara i... Četkicu za zube ponesi. Ajde. Slobodan si. Dobro, opet ima... Evo, Troje Štenadi piše gledalac Ivan. Da li smo vidjeli ovo? Troje Štenadi u Nevadama ubijeno iz karabina. Znači, neko je Štence ubio iz puške. Nevade. Ne znam gde su Nevade. Ili ti Nevade, jel? Zavisi kako ko... Nevade, ovi vade samo patrone. Samo izgleda vade oružje vatreno. Dragiša Kovačević, koji je kuriru i dao fotografije preslatkih Vučića, ne može da veruje da je neko u stanju da tako nešto učini. Dobri moj Dragiša. Kaže, ti Kučići su bili mešanci, suprugo i ja smo ih obožavali, odlazili smo iz Beograda u Nevade, samo da ih vidimo, igramo se sa njima, umiljate životinje, nisu imale ni po 3-4 kile, uvek su se motale oko nogu, tražili da ih maziš. U toj kući živi moj sinovac, ali on vozi kamion, bude po 3-4 dana na putu. Za to vreme je komšija hranio Kučiće. Utorak ujutru Štenci su izašli na put, misleći da stiže njihov gazda, istrčali pred automobil da ga dočekaju. U to vreme, utorak u 7:30 ujutru, kad inače nije vreme lova, taj čovek za koga pretpostavljamo da je lovac, išao je kolima i Štenci su trčali za njim. Kad su došli do poljane, on ih je pobio. Bila policija, javni tužilac, uzeli stvar u svoje ruke, dolazio veterinar koji utvrdio da je pucano iz automatskog oružja iz karabina. Bukvalno ih je pocepao na 5-6 metara od puta. Ne mogu da verujem da takav čovjek postoji. Ma ne vredi džabe ljudi da se iznenađujemo i da se snebivamo više na tim ludacima. Jednostavno mora da država uzme to ako hoće u svoje ruke i kad budemo dobili jednu presudu za ovakav jedan zločin, a evo koliko smo ih nabrojali u zadnjih 10 dana, to je na dnevnom nivou. Ja ne znam, znači mi se stvarno po šavovima raspadamo. Dakle, od ovoga, a opravdanje je, kaže, čuo sam da su lovci tu došli da čekaju srne, ali su im psi naišli, pa su se ovi uplašili da im ne rasteraju srne.
Znaš, pa nećemo stići da pobijemo srne, daj da pobijemo pse. Prvo ove, da, da možemo pa na miru da, da dobro, lovimo. Neko dete nije naišlo. Znaš, mali... Smetaš mi, Lane, tu prvo, prvo... Što nisi u vrtiću? Drž, drž. Pa ja sam iz Pećinaca. Da, da, drž. Tamo nema vrtiću. A, znaš. Još bolje, dva patrona. Drž, drž. Majko. Najbolje tako. Rio Tinto, sponsor lova. Ne znam. To bi sad bilo... Ne, ja stvarno ne razumem. Nije po zakonu dozvoljeno da uzmeš pušku i pucaš u živo biće. Čitali smo ono jutro zakon. Ja ne znam, da, da, nekako... Šta je sporno da policija i tužilaštvo rade svoj vidi, posao? Vidi, nije sporno ni da srušiš deo Beograda ovaj, u noći izbora i da se, koliko, 5 godina odrušenja u Savamali, ništa ne sazna. Ništa. Ovo videli smo, za, bilo je sad opet suđenje za Staniku Gligorijević, što je ubiše... Jeste, no, novi kao neki... Snimak je snimak. Nešto, deo fali, ovi se okreće ovi tamo. Ovi se, policija se okreće, rekli da su došli iz jednog smjera, došli znači, iz drugog. Nema pravde, nema... Nema pravde. A kad pravde u jednom društvu nema, to je jako gadno, jer onda ljudi uzimaju pravdu u svoje ruke, a onda za smo... Za početak, ako vas ovakva stvar... Čitam juče na YouTube-u, što niste rekli da ćete... Pa upravo da vidite. Nije poenta da ne vidite. Jeste. I treba da vam presedne doručak i da onda danas od 12 do 2 izađete i kažete ja nisam za ovo, nešto mora se menja. Jeste. Jer ako dođe 50.000 ljudi, nešto će morati da se promeni. Neko će morati da ide na robiju, da odgovara. Evo, ja ću danas biti naš predstavnik na... Hvala. Na protestu ja ti imaš privatnih mogu da stignem, za, da, da, koje su žalost, važne. Vrlo rado bih, ali podržavamo. Mare će otići ja u naše ime. Ja ću doći svakako da vas vidim i da vas podržimo i da vidimo, nadamo se i... Mi za sve bre moramo se borimo. Za zemlju, za živote, za decu, za vodu, za vazduh. I da ti kažem, ja sam se s tim pomirio još pre nekoliko godina. Da nećemo ništa dobiti ako ne budemo sami probali to da se izborimo. Ovako ćemo samo rakčinu da dobijemo. Nema znači, toga. Tako da mi ćemo se boriti pa i sve i ako ne uspemo danas, sutra, sama borba je već dobra. Ne sedimo i ne mrzimo na mrežama, nego pokušavamo nešto da delujemo. Ne, direktno na teren. Evo, sreten, moj teoretičar zavere. Otkad vas je Jovanovićka prozvala u Skupštini, više ne govorite Kurtiša, već Kurti. Ja bih ga prekrstio Kurtović. Ja mislim da ga i dalje zovem Kurtiš. Sigurno. Da. Ti si ga i prozvao Kurtiša. Jest. Kurtović. Kurtović. Dino Kurtović. Je to nekako Dino Kurtović. To mi ne ide, nego da je on nekako nešto ima drugo neko ime. Neko pita, a zašto se Ninova nagrada dodeljuje piscima i novinarima kad je Nino bio pevač? Dobro. Nevade, mesto kod Gornjeg Milanovca, hvala Bobice. Da li Ban Jelačić i Miloš Obilić na onom svetu pijuckaju kaficu zarad dobro susjedskih odnosa i smiju se nama dole? Mm-hmm. Moguće. Pretpostavljam. Mislim da nas oplakuju. Kaže, sad će onaj nesretnik DJ Vučićević uživo na Pinku sam sebe da polije bocom Jane i lupi se nogom u dupe dok se Jovana Jeremić obučena u šahovnicu valjuta po podu i pjeva Severininu Dalmatinku. Bravo. Pozdrav iz Tuzle, carevi moji. Hvala, bravo. Druže. Da, da, ne bi me začudilo. Sad mora da objasni da Jana se u stvari puni u Srbiji. Da. To je u stvari naša voda koju samo naša... prijatelji Hrvati su pozajmili, jer Jana je staro srpsko ime. Znaš, eno ih skoro su promenili narativ. Eno potpuno su... Nema ovaj... sa... Je li imate u pesmi Ajde Jano vodu da prodamo? Za 2 dana su promenili priču. Nema više Rusija, bratska, nema. Nego sad će da nam ukinu sve. Hoćete da nam ukinu, da budemo gladni. Mislim, pogledaj onog ćelovog Putina. Da. Pa dođi ovde. Znaš, krene, da. Šutni mene. I evo predsjednik juče rekao, ako invazija Rusije na Ukrajinu... Napusti one jadne Ukrajince tamo, da, uzimaš da. Im zemlju, ko nama što su uzeli Kosovo. Pa eto ti, da. U razeru. Evo, pitajte mog brata Milanovića. Dobro kaže brat Milanović. Odlično. Univerzalni pozdrav svima vama, 1000 selama. Dobro. Svako treba biti blaži, svako svoje mesto bira. Vučić na hrvatskoj plaži, Milanović u 3 šešira. Odlično, pozdrav iz Žagubice, lepo ste ovo storočili, ovo mi se sviđa. Vučić barba na Stradunu peca lignje, ne znam da li si to čitao, to je isto super. Dobro, peca puni šta god da radi. Šta mu više odgovara, jeste. Nevenka kaže, poštovani, ne razumijem lovce, ne razumijem ih ni ja. Ni ja. U sred dana idu gde im se hoće. U Leštanima pre par godina neko od lovaca pucao na fazana, pogodio komšiji luster u kući. Hvala, Neno. Ovo, to je dosta zanimljivo. To mi isto fenomenalno, taj lov na fazane. Fazan je jedna fantastična ptica.
prelepa u svakom smislu, kako bih ti rekao. Ma i da nije prelepa, znaš, zato što je ruža, ne zaslužuje da ga neko upuca. Tako je. Kako ti kažem, to ono, ti običaj, kao, znaš, pucanja na svadbi, ranjavanja komšiluka, razumeš, ovaj pogodio luster komši. Luster komši. Pa čekaj, druže, zamisli u nekoj normalnoj zemlji, tebi ne dozvolu da ti oduzimaju za oružje. Ti ideš na posmatranje, kakav bre lov, gde si ti lovio, gde si teo, ono... Ubijaš bre, pucaš u fazana i ubijaš čoveka u kući i tako. Moj stav prema lovcima je, nije za televiziju. Znam, da. Da, da. Kaže, Mare, ozbiljan sam roštilj majstor, u mal se ne udavih ćevapom. Ali ako je Mare pravio taj ćevap... Je ozbiljan. Nek Rio Tinto stare zanate čuva za sebe, nego nama da naprave more. Dobro. Imamo mi sad izlaz na more preko naše bratske Hrvatske, bre, ljudi. Možeš da biraš Hrvatska, Albanija. O, zamislite tu ironiju, a? Da vam je neko to rekao pre 10 godina samo. Da ćeš ići u Albaniju i u Hrvatsku na more pre nego u Crnu Goru. Pre nego u Crnu Goru i u Grčku. Sad i više ove godine pola miliona ljudi u Albaniji, pola u Hrvatskoj, Turci, Grci se vataju za glavu. Mađarska da ima more. Ne bi nas ovi videli. Ne bi nas ovi videli, jeste. Pa ti pogledaj sad kako se stvari menjaju. Kako se menjaju stvari. Sve može. Jedva čekam da vidim reakciju ovog mog i kako će on da reaguje na ovu Milanovićevu izjavu. Dobro. Čim Informer tako piše, vama sigurno sledi povišica. U zdravlju je potrošio. I mi se nadamo, i mi se tome nadamo. Ako negde fali deo nekog snimka, pitajte Maretovog predsednika. Neko skuplja markice, neko salvete, a ovaj tvoj delove snimak. Bolje je da ne vidite taj strašan snimak. I stvarno niko nije ni vidio taj snimak. Niko nije video. Porodica, niko. Ništa, ništa, niko. Samo predsednik. I ako je rekao, ok, ako budem objavio, ali me nećete više prozivati, i rekao je, to bi je koliko Duše, ima nije, tome. Nije rekao samo otkud njemu taj snimak. Da. Rekao, zamolit ću ljude koje Zato što on u ovoj državi sve zna, ovo je njegova država. On jedini zna gde je zlato, on jedini vidi... I još vidi... dvoje, ali bilo je troje, sad dvoje zna gde je zlato. A i to kako... Jedan više ne zna gde je zlato. Jedan je otišao da kopa, nije se vratio. Da, da. Naravno, ovo je njegova država, čoveče, može da radi šta hoće. Može sve da nas pobije i nikom ništa. Ja mislim njega kad pitam, kažem, ma nema ništa, ovde sam samo ja i šakavuci, batina, jajara. Izvolite pretiči, ništa, ona ne, samo ne, kaže. Ne, samo kaže, samo, da. Samo vas pokazuje. Ovog leta vlada Srbije letuje kod Brnabe. E da, ovo je dobro i za našu premijerku koja, sećaš se, prošlog leta zbog zategnutih odnosa između Hrvatske i Srbije nije bila u svojoj kući na moru. Ove godine ne samo da će premijerka da ide na more u svoju vikendicu, nego će lepo da povede i celu vladu na more. Joj, ali će biti druženja na leto, ej. Pa znaš ti kako je to? Pa ja sećam kad sam ja Koga bio... Koga da povede? Da povede celu vladu Brnabićka. Znaš da prošle godine nije bila u svojoj kući. Pa ne go znam, zamišlja. A da, Vulin nije u vladi. Dobro, nije da, više, da, ja Vulin, sam odmah... Da, da, da. Bože me oprosti. Ne, ma, dobro. Mi smo s tim proruskim elementima raščistili, ne kažu na prednjaci. Da. Ne viđemo on pa sad... Pa nema više proruskog elementa, jeste primetili? Nema onog Popovića u vladi, što je bio ono direktno... Da, da. Nema Vulina, nema i Dačić je... Dačić je isto, danas ide u Ameriku. Dobio tekst, drugi potpuno da. Je... Hello! Dobro, Dačiću je lako, može igrati koju hoćeš ulogu. Dačiću sada kaže da bude četnik. Da, on da. Pusti bradu. Pa nije ga problem, šta pevaju četnici? Bre. Gledao sam sad neku emisiju o 5. oktobru gde Dačić priča onako o Miloševiću kao... Jedva smo ga smenili. Vidi bre, ja sam 5. oktobra bio u fazonu, daj da ga isporučimo. Ajde bre, da. Pa jeste vi znali otprilike da je on izgubio izbore? Pa, svi su to znali. Pa što mu niste rekli? Niste smeli, jel? Tako da to je. Evo, kaže ovaj, nema potpisa, IB. Srki, evo, dobrovoljno se javljam da robijam za tvoja kolena ako kreneš u Informer TV. Ma vas dvojica da pređete i na Pink, vratio bih Pink na TV, odblokirao bih ga jer sam ga stavio po dečiju blokadu koju SBB nudi i to je idealno za Pink, Happy itd. Pa pre smo mi za Happy, ja mislim da smo mi aktuelnosti. Mentalne aktuelnosti. To je, da. Ja ne bih mogao da nas zamislim negde, da bilo gde da neko kaže, e, nemojte ili... Da, kako bi to izgledalo. Pa ne postoji to u ovoj emisiji, nikada nije postojala mogućnost da neko kaže, aj sad ovo recite ili ovo nemojte. Tako je, upravo zato
sloboda koju imamo ili je imamo ili ne radimo. Ili ne radimo. Pa ne bi ta emisija mogla. Zamisla da mi imamo urednika nekog ili nekog, pa da mogu se ja kažu. Ja ću radim stand-upove, Mare će da prodaje rakiju, snimamo nešto. Ima od čega da se živi, nije to... Čoveče. Ko radi na televiziji, on obavezno radi i drugi posao, tako da to... Još koja godina... Bo ja se vraćam na plavi most, da ti kažem, šta me briga. E, kad se setim tih dana iz pice... Da. Mladost, ludost... Nova i hlamidija. Nova himna, počnimo ljubav iz početka. Može. Sviđa mi se. Dobro. Evo, slušaj ovo, Sale, kaže, čitao sam da je u Francuskoj čovek ubio svoju ženu na imanju. Mislio je da je vepar. Od znači, supruge? Da, na što liči ta žena? To majka. Je rekao. Pa, Sale je pročitao. Ma, samo je našao način kako se otarasi žene, to je da. Jasno sve. Kaže, Vučić i Brnaba bi smeli na more, ali na plažu isključivo u boksericama, u spido gaćama garant gube sledeće izbore. Dobro. Bilo bi super da se Milanović i Vučić zamene, da vide kako nam je. Da, znate onaj vic kad Vučić i Milanović su sa Putinom u odnosu i onda ih on pita... Zameni. Ja ne mogu više predsjedniče da se malo zamenim. Zamenite se. Ruke mi odpasaš. Dobro. Evo nama, Malvazi je bez carine. Uvoznik AV Import. Da, čim je Dačić posetio Hrvatsku, odmah bolji odnosi. On kad kaže ona bivša vlast, misli na Kraljevinu Jugoslaviju. A stvarno, Dačić je... Sve vlasti je ono... Sve promenio. Učestvovao je... Sa svima se uklapao. Čovek je kao kameleon. To je neverovatno. On ima ono na 100 strana izlaske. Znači, možeš da ga sastavljaš kao da je neka... Zato od neki pametni ljudi kažu svaki narod ima onakvu vlast kako je zaslužio. I to je toliko tačno da nemam reći. Vas dvojica na hrt. Na hrt, bravo. Jao, da. Nema ono više Jugoslovenska radio, televizija, znaš, ono, pa na tako nešto. Dobro jutro. Da. Vodim. Ili, Bog, vidi, ima nova i u Hrvatskoj. Ima nova i u Hrvatskoj. Nacionalnu frekvenciju. I svuda sam. Ima i u Bosni. Pa sve, svuda sam ovde, jest. I u Crnoj Gori nacionalnu frekvenciju. Isto tako, da. Ali ovde imamo predsednika. Grčka, Bugarska. Da. Ali ovde je ovaj moj. Neda Zekić. Ne dam. Ja se sjećate vi kako sam ja jednom rekao ovde u emisiji da sam ubeđen da će Vučić pre da se dogovori nešto oko Kosova i videli smo da je spreman na saradnju nego da nama da frekvenciju. A? Smejali ste se Čikamaretu. Sam rekao dogovorit će se pre oko Kosova nego što ćemo mi dobiti frekvenciju. Nemoj tako, daći i frekvenciju i daći i Kosovo. Daje sve široke ruke. Happy hour za njega. Da, happy hour. Dobro. Dobro. Da bi lakše tekli razgovori s braćom Hrvatima, trebalo bi da Mare otvori tržište za razgibavaču na logo u šajkača i šahovnica, išlo bi kao Alva. Da. Ne, frendovi, ja samo ožujsko. Ja samo volim popit ožujsko. Karlovačko, frende. Meni su te rake jake. Stvarno izvučiš ko Milanović? Da. Pozdrav za Gordanu iz Bogatića. Spasili su, jao, divno. Svaka čast. Bravo što brinete o životu. Pozdrav najjači. Vučić kliče za dom, a Milanović odgovara vajstinu spremni. E da, dajte da ujedinimo ove praznike, Božiće, Uskrse i sve ostalo, da spojimo to bre. Ne. Ne ili spajamo, misliš da imamo duplo? Spajamo, duple praznike i ako spajamo oba Božića da se ne radi. Da se ne radi. Da se neko ne uvredi. Odlično. Razumeš, od 25. Od Svetog Nikole počemo i... Bravo. Znači, ko je šta uradio, to je 19. decembar. Posle toga raspust. Ti ja ovde završavamo... Do pravoslavne nove godine se ne radi. Ti ja ovde 18. decembra završavamo, Sveti Nikola počinje, vraćamo se opet 18. januara. Bravo. I pauza. Može. I tih mesec dana, hrvatsko-srpski bratski odnosi, tih mesec dana putuju oni tamo, mi dolazimo ovde, mi nosimo klop, oni donose piće. I do sad se to dešavalo, nemoj da brineš. To. Putuje se, veruj mi, ja sam, kad sam video kolika je gužva na granici 8. januara bila, meni puno srce bilo. Super, da, koliko ljudi, mada sto većinom možda ovi neki drugi. Ali dobro bi bilo, recimo, i da se opet sada Milanović i Vučić nađu na nekom mostu da mu Vučić da kitu.
Da, cveća. Da, da, da. I da i onda... Problem, šta ti ostane kad uvene cveće? E, samo... i, ali pre toga se izljube. Da, da. Četiri puta, recimo. Da ne bude ne, kod jedno, njih je dva, da. Kod njih tri. E, vidiš, tu se lepo spaja. Francuzi se ljube četiri puta. Da. Ja kad sam bio u Parizu nisam mogao da se izljubim s ljudima. Četiri puta meni to već predigra. To je već. Pa ja sam par puta odreagovao. Da. Kao... Jel to to sad to? Jel počinjemo? Da, da, bez dobro. Obzira što mi je to tetka, ali dobro. Ok. Da, evo, moj imenak kaže za Milanovića, pa to je Srbin katolik, što bi rekao Šešelj. Jes, hvala. Ali nemojte samo da bude to, ne, nego dajte da i mi budemo, da i oni se osete malo, da ne bude sad samo mi, Srbi, katolici, nego i mi ovdje budemo Hrvati pravoslavci, znaš. Bravo, Hrvati pravoslavci, imamo i to. To. Da, kaže, Vučić će na Brijunima morati da zapali tompus sa Kube, pošto voli da se poredi sa Titom. Uh-huh. On je preteko Tita. Kasno sam se uključio, premotah vas. Da, kaže, momci, ako ste slušali Milanovića, prozvao je Dačića da je mali sloba. Pozdravi, pojasnite malo o tom protestu danas. Zato što voli samo Vučića. Ako... Da, drugo, šta će Milanoviću konkurencija? On gleda da razumeš, kad pređe ovde na izbore, da odmah se popiša... A zna da ovaj Dačić niče i da ga ne seješ, tako da... Bolje da ga odmah iščupa. To. Protest danas, da pojasnimo, je protiv zlostavljanja pasa na konto Dragi Gorane, svih ovih tragedija koje se dešavaju u tim azilima, koji uzimaju pare od budžeta, silne pare, a ništa ne rade, jel? Mm-hmm. Troše novac, ubijaju, masakriraju te životinje i... Zloupotreba. Zloupotreba u svakom smislu, tako da, eto, danas na Trgu Republike od 12 do 2, svratite, bit će mare, ja nažalost ne mogu da stignem, ali... Da pokušamo da malo drmamo kavez kako bi se država dozvala pameti i rekla, alo, ovo više ne može da se radi. A znate da ovdje jedino stvari prolaze ako neki pritisak napravimo, nažalost, to je tako. Ali dobro bi bilo da malo, eto, skrenemo pažnju na ono što se dešava i sad već to učestalo se dešava. Kaže, kasno sam se uključio... Izvinjaj, si grenuo poru... Ne, kaže, ključi. Kaže, kasno sam se uključio, premotah, Marko je ubio Thompsona u pojam sa onim stenjanjem. Ne znam šta sam uradio, veruj mi. Inače, on nosi prezime Perković po istoimenom mestu blizu Knina, koje pominje Arsen Dedić u pesmi Devojka iz moga kraja. Naš čovjek, znali smo, pa Strk je rekao da je Perković naš. Marko Perković Thompson. Perković je mjesto u kome su prevashodno živjeli Srbi. Milanović je znalački isheftao hrvatske novinare. Vidi se da je naš čovjek. Pozdrav za samuraje Srđana i Marka. Uj. Hvala ti, druže. Veselin ima dobar predlog marketinški. Pogodi hemikalije koje će se danas izliti iz vagona cisterne i osvoji vredne nagrade. Aha. Može. Svaki dan se po nešto izlije. Jeste. Svaki dan imamo nešto. To je za kladionice posao. Kako juče neko rekao na mrežama, Vesić je više vozova izbacio iz šina nego partizani nemačkih od 41. do 45. Bravo, bravo, jeste. A pritom Vesić se, vidim, čudi svaki put i preti im nešto. Da, ne. Dobro, on jeste skoro došao, jeste, ajde sad da mu to ne zamerimo, ali da vidimo šta ćeš zemljače da uradiš. Znači, da, šta je s tim problemom? Da vidimo ko je kriv. Daj, zaustavi onda saobraćaj. Vidiš, sve im je tako. Ovamo imaju stanove koji koštaju 5000 evra kvadrat, što reče Ranko Piljanin, u onom cirkusu dole koji Sava samo što nije poplavila, po 5000, a pored video si smeće. Grade prugu koja ide 200 na sat, ispadaju vozovi šina na sa 20, amonijakom. Na 10. Mi, znaš kako vlast u Srbiji mene podsjeća na ono, ti sad kuća ti je užasno prljava. Haos, sudovi nisu oprani, nisi usisao, nisi izbrisao prašinu i ti uzmeš dezodorans, gurneš sve ovako u jednu, ono, u špajz. Onu hemiju, onaj osveživač prostorije, znaš, da još... A nisi pre toga prešao prvo mokrom krpom, pa suvom, nekim sredstvima za dezinfekciju. Ne, ušao si, gosti dolaze, ti svo đubre bacaš, mirišeš ono, ti sam sebe na znojavo telo ostavljaš dezodorans i kao sve je super. Sve smrdi... Sve je jezivo, ali kultura. Ali zato vi... A vidi kako nam je lepo. Da, a ti imaš, kupio si skup frižider. Da. Skup šporet. Da. Najskuplji televizor. A živiš ko, ono... Ne, podstanar si i kupuješ nov auto na kredit. Bravo. Eto, to je to. Džip i parkiraš ga u blokovima ispred zgrade kod mene da ga svi živi grebu. Bravo, bravo. E, to je taj pristup, megalomanija i onako jedno prikazivanje za javnost bez ikakve suštine.
laž, sve laž i, na, i logične su posledice onda. Ispadne voz, zagađen vazduh, ubijaju se psi, dođu stranci i kažu ti pare ili život. Da, da. Evo vam i život i, daj, i ne morate ni pare da daje. Na kraju sve daješ. Mi smo užasno suicidni. Loši domaćini. Izuzetno, evo kad pričamo o poljoprivrednicima, ljudi koji su domaćini znaju šta to rade. Kaže, domaćinski se ponaša. Evo, znaš gde, šta, kako. A ne samo boji, samo diže. Evo, ovi pucaju vatromet. One, koliko im se sviđa vatromet, provalili. Da, sad je svako večer. Seljoberi vatromet, da, da, umri, ne gase s one kule. Da, strašno. Šta slavite više? Ma jok, samo da je šareno. A kula sve niža, čini mi se. Ja kako gledam kroz prozor, to se smanjuje. O, propada, brate, od tolke vatre koja da, ispija. Ne može, potpuno. Ili tone dole, pitaj Boga šta je. I kaže, to je najlepši deo jugoistočne Evrope, kaže, ona je moj. Pa nije obilazio. Moj ti. Ja sam, vidio sam neke mnogo gotivnije delo jugoistočne Evrope. Da znaš, da znaš. Kaže, e, Mare, suze si mi oči, na oči natjerao s Komrakovim juče, ma nije moguće da je spavao u programu, Tom Ostojić nešto u kafu stavio. Dobro, odlični ste, pozdrav iz mrske Njemačke. Pozdrav, Adi se, druže. E, vidiš, Nena ima dobru foru, kaže, da, znači, od katoličkog Svetog Nikole, 6.12. Odlično. Da krenemo da prazimo. Znači, odlično. Znači, spajamo julijansko-gregorijanski kalendar. Bravo, bravo. Znači, imamo sve poduplamo. Naše svece i njihove svece. Znači, slavimo Boga mora, mi u Srbiji, recimo. Daj sve, slavimo. Sve slavimo. Da, sve slavimo. Bog mora, bravo. Bog mora. Nemamo mi, ali naša braća imaju. Imaju Hrvati, to je ko da imamo mi. To je ko naš. Pa kako smo mi i za Crnogorsko primorje, mi kažemo, pa naše primorje. Znam da Crnogorci to ne shvataju ništa loše. Ne. To mi volimo. I imamo i Albansko more. Znači, imamo sad i Albansko apsolutno more. Apsolutno, Bogu mora da se zahvalimo. Bogu i morate da se zahvalite. Samo Bogu se i zahvaljujte. Kako se meni čini presek stanja danas? Preće na Milanović zadržati Kosovo nego Vučić. Dobro. Milan predlaže da obnovimo takmičenje Jadranski susreti. Odlična ideja. E, dajte one stare, vi pogotovo generacija koji ste živeli u staroj Jugoslaviji, pa one veze koje su bile, pa pobratimljeni gradovi, pa razne neke druge komunikacije. Pazi, ja sam imao taj moment, rikne mi akumulator, odnosno ne znam šta je, da li je alternator ili akumulator, u Labinu. Aha. Ja s porodicom došao, imao nastup, sve super i kao, to je subota popodne, ništa. Nađem ja tamo, ne pitam neki majstor, ima, doći će ovaj, dođe, dolazi majstor, 50-ta godina, gleda tablice, sad već vidim ono, pašće šurenje na suvo. Beograd, a? Ja kao, da, da. Služio sam vojsku u Beogradu i sad čekam. Da, na, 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 na. Odlično mi je bilo. Slušaj, ovako ćemo. A ti si u fazonu. E, još uvijek ne znam šta to znači. Da, kaže da. Ono, slušaj, kao danas je subota, danas ti radi samo na benzinskoj pumpi. Možda kupiš, duplo ti je skuplje ako uzmeš tamo. Ako ti ne treba, ja ti u ponedljak ujutru namestim. Ja kažem, dobro, ne treba, evo, tu smo. Ništa, ajde, sad smo ga upalili, prebaci ga kod mene u dvorište. Ajde, prebacit ću ga. Ja prebacujem auto u dvorište nekog čoveka. I sad vozimo se nekim busom na plažu, idemo. I pita vozač, kao, odakle ste, rekao, Beograda, pa kako ste došli, rekao, kolima, pa gdje vam je auto, rekao, pa riknuo mi akumulator, rekao, kog majstor, rekao, Džani, Džani ti je super, Džani ti radi u haku ovo, AMSS njihov, Džani je, otac je bio električar, super, znači, Džani, car, ono, dono fiskalni, nije teo da uzme, rekao, molim te, Džani, ono, care, da, da. Baš, ne, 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 kao, ne. I vidiš ima što iz stare juge gdje si imao te carinik nekim isto rekao, jao, kao ja sam ti stalno kao navijač je bio, u Rakovicu je dolazio na ne znam koje utakmice, kao petkom dođemo, kao imao sam tu ekipu, to će sada se obnavlja. To će da se obnavlja i trebalo bi da se obnavlja. Ja sam tako nešto doživio sad prošlog leta u Zadru, gdje smo bili ono na kratko i super sam se proveo i nisam bio u Zadru nikada pre toga. Viš nisam ni ja i tu znam da je kao hardkor malo ove, ali ako... Skroz je bilo opušteno. Toliko su, još kad su vidjeli ko smo, šta smo, evo, 100 da se sedne, da se pojede. 100 za jednog. Popije 100 za jednog. Onda kad smo krenuli nazad na brod, pa sam ja imao kune, šta ću s kunama na brodu,
moram se vratim u grad, da zamenim konobar, uzme odmah tu, zamenim i lovu, vratim i evre, sve cool. Ja častim sve i je ono, fantazija. Ako imamo pod, to je onda opet još jedan naš čovek, naša ekipa u Evropskoj uniji. To je dobro za nas. Tako je. Kaže ovako... Vraćamo srpsko-hrvatski u škole, to se podrazumije. To je normalno. Mi smo to i učili. Jeste. Na času istorije, odličan je vic, na času istorije učiteljica pita Pericu. Perice, ko je ubio Murata? Perica ćuti, ne zna. Hajde, pomoći ću ti. Ko je bio prvak Jugoslavije u fudbalu 98. godine? A, znam, Obilić. Pa onda, ko je ubio Murata? Arkan. Da. Odlično. Dobro. Nemojte samo humanitarnu pomoć preko Gangule. Znate šta, mi te stvari ne gledamo, uopšte ne ulazimo u to. Imamo dve fondacije koje su ovde, imamo pojedinačne slučajeve, nas dvojica to ništa ne odvajamo. I drugo, znači sad neka sumnja ili nešto, vidi, naše je da uradimo taj deo. Mi ne možemo da znamo... Kaže čovjek, neka bude vaša praksa svakog dana pomoć za jedno dete. Da, ali Srkija, moramo da usmerimo ka ljudima koji to rade. Mi to ne radimo, kako ćemo mi to? Zato, dakle, postoje... Kad god možemo, to uradimo, podržimo. Prosto ne možemo, to treba da se rešava kroz neke institucije. Majkom, mi zovemo, šaljemo poruke. Jeste, vi svaki put se odazovete i pošaljete veliki broj poruka, što mene posebno raduje. Tako da, ali ne mogu ja to tako ni da delim sad... Šta sad? Nemojte da skroz odemo u ludilo, pa sad kao Šapićeva humanitarna organizacija, što tu skupljamo pare? Pa baš me briga, kogod skuplja pare. Ako neko od tih para nešto za sebe uzme, neka vidi šta će s onim gore. Taj deo nije do nas. To stvarno nije do nas. Ali ne verujem da je tako. Iskren da budem, ne verujem. Dok ne saznam drugačije, neću da u startu nekoga optužujem. Naše, pokupimo što više možemo, da učestvujemo u tome, da nekoj deci pomognemo i to je to. Tačno. Kaže Oliver, još brata Orbana da ukombinujemo i najjači smo, i spraznici i smore. Ispravo. Pa, dobri moj Olivere, Orban je u kombinaciji. Uvek. Ja mislim da je Orban uvek tu. Vidi, tamo gde je bezakonje i gde može da... Tu je Orban. I njegova je pozicija tako dobra i tu je on između svih nas, jel... Deli nas sa Austrijom, tu je sve, tu! Ne slaže se sa Evropskom unijom. Ne slaže se sa Evropskom unijom. Dobro. Kraljevo, Maribor, pobratimljeni gradovi već 60 godina. Kraljevo i Maribor. Bravo. To nisam znao. Hvala, Zorane. Bravo. U, gde ste vi ovo kad je ovako lep sneg? Pozdrav iz moje kuće, sneg beo do bola, a vazduh pre mene niko nije disao. Jao, dajte da vidimo ovo, gde je ovaj sneg ovako lep. Dajte da vidimo kako ovo izgleda. Dobro jutro, režija! Probudi ga gore, šutni ga. Da li otkaz, otiši na Happy? Raspada se Šolakova produkcija. Pogledaj kako je ovo lepo, čoveče. Au, gde je ovo? Ne znam gde je. U Srbiji ili? Žikice, ovo izgleda, nije ovo, ja mislim, u Srbiji sigurno. Javljaj, čoveče, gde je ovo? Ušto je dobro ovo. Pa ovo Laponija. Hvala, društvo. Evo, BS kaže na temu bratstva, jedinstva i šalje... Norveška. Norveška. Kako smo se ćutali u sekundi. Pa dobro. Nemaju oni ove probleme koje mi imamo. Sad ćemo vam Miću poslati da vidiš kako to možda se razjebe očas. Da vidiš kako od belo samo postane crno. Blato. Znači scenografija za Kusturići novi film. Moram samo guzke da poletim. Miđa se vrati iz Norveške. Kako u Norveškoj? Blato je do kolena, seljaci se budu nožiti. On blatnjav do ovde. Ljudi, jedva sam uspio da im uništim. A, u majko moja, kako im je bila čista zemlja, sve sam. Dok sam ja našao sekretaricu mladu novu tamo da hoće da radi. Kaže, na temu bratstva i jedinstva i poslao je plakat Srki Olman i Ivan Šarić iz Zagreba, odnosno on je, ne znam, živi u Zagrebu, ali nije, on je dalmatinac. Šarić je poznati komičar, TV voditelj. Ne, Darko, ne. I on je poznat i ima ozbiljnu karijeru, ali u drugoj branši. Druga oblast, jeste. Ovo je naš kolega, vodi televizijske emisije, bavi se stand-up komedijom Ivan Šarić i Olman i on su imali, baš su nazvali 4-4-2. Imali su u Akib, imali su u Gerili u Novom Sadu, bilo je odlično, tako da... I kaže da je bio, da je bilo vrh. Eto, preneću Srki Olmanu ako ne gleda. Super, kaže, jaka Hrvatska je jaka i Srbija. Ban Jelačić je iz Petrovaradina, by the way. Da. Eto.
da naučimo nešto novo. Šta još imamo ovde? Pravda za Miću. Nebojša iz Gnjilana. Jel znate da je drugi naziv za Bosnu i Hercegovinu Filđan država, a za takozvano Kosovo Djugum država? Pozdrav. A, ne. A šta je Djugum? Ne znam. Ne znam, ne znam ovaj... Pa ne vredi, Nebojša, moramo, inače, moramo sad drugačiji, pa vidite kako Milutin je Milanković, a Zoran je Milanović, kako nam je pružio ruku i podržao nas, ne možemo sad opet tako jedni druge da nazivamo. Inače, samo da kažem i to, ponovo smo dobili pozdrave i podršku sa Kosova i Metohije i od naših ljudi severno i južno i moram da se pohvalim i da kažem da oni koji dole žive smatraju da ono što ti ja ovdje pričam u programu kad je reč o njima je sasvim u redu. Hvala ljudima. Što je meni, iskreno ti kažem, najbitnije. Ako mi njima možemo nekako da pomognemo... I ja sam rekao da smo tu, da mislimo na njih, koliko možemo da pomognemo, da je naša želja da oni dole žive mirno. Oni, kao što sam i pre neki dan rekao, su mi vrlo jasno rekli da će vrlo teško biti, bar ne, ko zna koliko dugo, da se napravi tu neki suživot, da može se napravi život jednih pored drugih u miru. Ja sam rekao, možda i to za početak nije loše, a i sve je dobro od sukoba, sve je bolje od sukoba. Tako da, ali moram da priznam da mi je juče malo srce zaigralo, ako neko ko živi, i to recimo ljudi su mi se javljali i sa juga Kosova, koji mi kažu da to što Srki ja ovde pričamo je okej, meni je to baš drago. Eto. Lepo. Seka nam kaže da je Ivan Šarić iz Zadra. Da, znam da je iz Dalmacije. Hvala, Seko. Momci, divni ste svako jutro prije posla. Vi ste mi razgibavanje, dosta smijeha i razpoloženja. Nataša je blizu Minhena. Nofharm by Freising. Dobro. Smiljka kaže, ne smem mnogo da vam reklamiram Bukulju, plašim se da onda hiljade i hiljade vas iz Beograda ne navalite ovam. Hoćemo mi. Ali mi dolazimo s mešalicama, dolazimo... Šta kažu, kraj emisije, Mare, ovo... Veće kraj emisije. Pipica uvetu, ti to samo iz estetskih razloga. Pa ne pričamo ni tri sata, bre. Ni tri sata, čovjek. Veće vreme da se razilazimo. Ništa, ovaj, eto, završavamo lagano za danas. Hvala vam. Protest je, dakle, na Trgu Republike u Beogradu protiv zlostavljanja životinja. Spasite dušu, dođite ko može. Od 12 do 2 danas, ajmo da se pojavimo na Trgu Republike. Ja ću da idem u grad da završim neke posliće i posle ću da vam se pridružim na trgu, da se malo vidimo. Bez obzira što i dalje imam nekih svojih obaveza, moram da svratim i da vas malo vidimo, zato što ako ne bude tu nekakvih pritisaka, nećemo se izboriti za ovo i bojim se da ćemo samo svako jutro da ponavljamo, evo ovde je ubijen i ovaj pas, ovde je ubijena ova mačka, ovde su gulili Vijetnamce i ostale teme i vesti koje samo mi svojim delanjem možemo da predupredimo i sprečimo. Ako ćutiš, doći će ti do kuće i onda je kasno da vičeš. Gotovo je posle. Gotovo je. Ujedinjeni kao Milanović i Vučić. Bravo! I sa tim ćemo i završiti. Kako si rekao da nazovemo emisiju, ja se sećaš. Zajedno smo skupa. Zajedno smo skupa. Hvala bratu Zokiju Milanoviću, hvala Rio Tintu što misle na nas i mi se vidimo sutra u 9. Ja ne smijem da vam najavim šta će sutra bude. Sutra će da bude Bog i Bog ti pomogao. Jer vidite šta se ovde desi u jednom danu. Auf Wiedersehen. Hvala vam, bili ste divni kao i obično. Hvala našim drugarima iz režije. Vidimo se sutra. Ćao. Bog.